Ima ljudi, dobrodošli u moj novi gameplay. Danas ćemo igrati Moto Loko 2. Znači, nova igrica koju igramo. Sa nama je onaj zvučnik. Znači, nije glasno, zato što muzika nije nekako, ne kontam vam reći. Dobro, znači ovo bi se trebalo igrati suviše lagano. Šta je ovo sve? Šta je bre ovo? Ući ćemo play. Njega ćemo uzeti. Ovu. Dobro. Jej, krećemo. Okej. Znači, toliko je teško igrati, mislio sam da će ovo biti baš lagano. Ali mislim, Moto Loko 1, da je to malo lakša, ali ja volim teži. Kako mi je malo okice falilo. Igrica je toliko teška da vam ne opisujem. Ne možete znači da skrenete. Znači toliko je teško odigrati. Možda obrišćemo sutra. Znači, igrat ćemo, skupljat ćemo nove motore, pare ćemo skupljati. Znači, ova igrica će biti na mom kanalu možda svaki dan. Ako nastavim ovako lupat, nikad neću dobiti marke. Ali uvježbat ćemo se, nije ni čudo, znači igrica je preteška. Ali već vidite kako ja igram. Znači, šta više s ovim reklamama, kad god to precimo. Toliko me ne vidim. To je dobro. Opa. Kako sam ga lijepo zaleteo. Sam da vidim nešto ovako kod motora, opet ove reklame. Znači, zanima me. Dobro. Gdje smo ga kupili? Ljudi moji, kad prođe ove reklame, to bit će naš. Evo ljudi moji, mislim da je on sad trenutno naš. Imam 10. Ili 10, ne razumijem se ovaj pare. Taj ovaj. Ovo je man najskupi. Imamo samo ovo. Pa dobro, skupćemo mi pa, jel tako? Pa budemo ovako nastavili dobro igrati. Mislim, grozno skupit ćemo nešto. Mene je ova igrica zanimljiva. Ovako.
Jao, sunce ti poljubim. Toliko malo. Sad ću da ne gas 200 na sat. 200 na sat. Srcu je brzina. Ovo je bio bakis, da li ste bio na videu? Znači, ova igrica je sjajna. Kako ja to vodim? 200 na sat. Ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Mi se vidimo u sljedećoj. Ako vam se svidi ova igrica, bacite like na ovaj klip, subscribeujte i komentare naravno. To bi bilo to što se tiče ove igrice. Nastavit ćemo igrati, to je bilo to što se tiče ove epizode.